Evo. Ja vrati, ja sam zbog COVID. Da, da, znam, mi smo vas dopisivali na bubici i pričali putem telefona. Bankomat je unutar prodavnice. E? Pa lepo, pazi. Prebacit ćeš mi Desert Scarf, ne znaš, i zatim ja ću ti ponuditi bankomat za 7 miliona i to je to. Ali može ovako, da bi da mi ja Desert Scarf rašmenu za 1,5 miliona i da mi ponudiš ti pisani sa 8,5 miliona. Niste razumeo, baš najbolje ponovi. Ne čuješ se. Da, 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 pa pazi. Kao što smo pisali na bubici. Scarf ti računamo, znaš, 1,5 miliona. Bankomat ću ti ovo, odmah čim mi predaš Scarfa, znaš, ponuditi za 7 miliona i to je to, znaš. U okviru 8,5 miliona. Kao što smo pričali. Dogovor je isti. Kao i na bubici. Samo te ne čujem sa trenut, ne znam zašto. Hajde ti predaj meni, uključi slobno kamericu, jer jesi, ne znaš, svaki slučaj. Predaj ti meni Scarf, ja ću odmah tebi ponuditi bankomat. Za 7 miliona. Ne, druže, moraš ti prvi. Jer se ne znamo ipak. Čekaj, čekaj. Trenutno. Pozvao sam više. Da bude kao neka sigurnost, znaš. Kako te straha. Sad će vrlo neko doći od više. Da speca situaciju da ne gleda. To je među nama. Da, hoću. Ti dam za 7 miliona bankom, ponudit ću ti. A ti mi daš u razmenu Desert Scarf. Prvo ti meni daš Desert Scarf i ja ti ponudim bankom za 7 miliona. E, ponudi razmenu. Ali ovaj je uvijek komplikao. Ne, ne, ne upisujem ništa. Ne, ne, ne. Ne, neću tako. Uzet ću ga ovakvu razmenu. A odmah ću ti ponuditi bankomat za 7 miliona, znaš, čim ga uzmem. Ne znaš. Ajde. Slobodno, tu je više sila među nama, sam da znaš. Ajde. Tako, već sada ti ponudim. Nekretnina, biznis, prodaje biznisa. Čekaj, morate preuzimati profit. Trenutak, sam preuzim profit. Zašto ponuditi? To je to prihvati. To je to druže. Vidimo se, čujemo se.
Bankomat je tvoj. Pozdrav.